Na izgradnji novog kružnog toka radnici i preduzeća za puteve Požarevac rade punom parom. Radovi na prvom sloju asfalta biće gotovi do kraja maja, a odmah zatim slede radovi na ravnajućem, odnosno završnom sloju. Posle toga se prelazi na trotoare, a taj posao će trajati oko nedelju dana. Iako je rok za završetak radova na izgradnji kružnog toka na Zabeskoj raskrsnici do kraja juna, kraj radova očekuje se već 10. juna, rekao je za televiziju Duga Miloš Ivanović, diplomirani građevinski inženjer iz preduzeća za puteve Požarevac. On je još napomenuo da će u svakom trenutku saobraćaj funkcionisati, ali sa manje smetnjama, jer se vozači ne snalaze najbolje. Verovatno zato što nisu upoznati sa izvođenjem radova i ne obraćaju dovoljno pažnje na saobraćajne znake koji upozoravaju na radove na putu. Podsećamo da je vrednost ove investicije 20 miliona dinara, a sredstva su obezbeđena iz budžeta Republike.